ンデッドバーン、それが俺の名前だ。Veliki pozdrav ljudi i dobrodošli u novi video. Novi Boruto chapter je tu, ali sa njim nisam dobio dovoljno materijala da napravim taj jednomesečni Boruto klip, tako da danas je tema nešto drugačija. To jest problem tehnologije u Boruto svetu. Da se razumemo pre samog početka, niko neće pljuvati Boruta, nego jednostavno ovaj očigledan problem ću predstaviti na najbezbolniji način. Sada, mnogi će reći kao pa tehnologija napreduje nerealno brzo, kao, ali opet, imaš period otprilike 20 godina i da od tog primitivnog sela, gde tehnologiju nisu koristili čak ni za neki vid komunikacije, dobijamo bukvalno posle 20 godina neke Star Wars mačeve koje rade na foru čakre, dobijamo razne ninja alate koji mogu da upiju sve i svašta, dobijamo android ljude i tako dalje. Malo pre sam spomenuo da je sam Naruto svet bio izuzetno tanak što se tiče tehnologije. E sada, sećam se pre par godina kada sam prvi put pustio epizodu Boruta. Prvo što sam uočio jeste taj neki voz. Sad ne mogu da pretpostavim tačno kakav je voz u pitanju, ali izgledom me podsjeća na neki kao 19. vek. I onda sam pomislio u fazonu, ovo je izuzetno super, zašto? Jer će možda sam kreator što tiče te tehnologije ići postepeno kao prvo voz, pa onda nešto više i tako dalje. Mislim da sve ovo ima smisla. Ali vremenom kako sam čitao tu mangu, stekao sam totalno drugačiji otisak zašto, jer ono, vidiš prvo voz, pa posle vidiš te neke mačeve koje rade na foru čakre, koje liče na Star Wars mačeve, i također vidiš android ljude. I nekako to ne možeš da spojiš sa samim, recimo, vozom, kao neka novina, to je u vidu tehnologije, jer ono, ne podsjeća na istu eru. Hajde da zanemarimo sve ovo što sam rekao, iako poprilično vređa ljudsku inteligenciju. Hajde da spomenemo sada taj ninja alat. Sada, prvenstvena ideja s tim je bila da jednostavno kao obični ljudi budu dovoljno jaki da u bilo kom kao trenutku mogu da pariraju ninjama ako dođu u međusobni sukob. E sada, jedna strana te priče mi se sviđa, zašto? Jer kad imate ninja alat, vi imate prostor da gradite kao ostatak tog sela. Jednostavno, ne mogu svi da budu te ninja, znači logično, morate imati te zanatlije i prodavci i tako dalje. To je izuzetno okej i svidala mi se ta ideja. Ali nije mi se svidala ideja kod toga šta zapravo taj ninja alat može da uradi. Sam ninja alat omogućava dosta toga. Verovatno vama najpoznatija stvar jeste ta da ono kao običan čovjek može da kastuje recimo neku izuzetno jaku tehniku, a da pritom nije ninja, a ona malo iritantnija stvar jeste upravo ta da jednostavno može da upija tuđe tehnike. E sada, već smo to vidjeli u vidu tih karma pečata i oni mogu da upijaju. Neki doidžicovi mogu na neki sličan način da upijaju takođe, ili recimo da vam daju neku nerealnu moć da izbjegnete to vrlo lako, tako da u suštini borbe su postale zbog te tehnologije izuzetno kritične. Jer ono, power level je i onako nedefinisan, sad imaš tu foru gde svi svašta upijaju ili prelako izbjegavaju, tako da u suštini jedno drugog ne mogu da pogode bez obzira koliko jak spell kastovali. Kada već pričamo o tehnologiji unutar Boruto sveta, moramo da spomenemo i to kloniranje, jer se dosta forsira. U suštini, baš često vole da kloniraju te ljude. Imali ste na početku serijala tog Shina Uchihu, koji je neki izdeformisani lik sa milion tih Sharingana, pa ste imali Mitsukija i njegove prethodnike u vidu kao tih Orochimarovih eksperimenata, pa ste sad dobili i Kashina Kojija, koji je fazon, ili Koija, kako se čita to, nije ni bitno, koji je zapravo klon Jiraije, to je baziran na njegovim ćelijama. Tako da u suštini sam je to jako sumnjivo, zašto? Jer Kodachi, ovaj koji je pisao samu priču, je dosta, ako kažem, zainteresovan za tu LGBT populaciju i rekao je da će dosta likova zapravo unutar ovog serijala biti gej. Sada, verovatno, fora s ovim kloniranjem, to je s forsiranjem istog, jeste fazom da se prikaže kao publici da nije jedini način da se stvori život tako što imate, vidite, neke muško-ženske odnose. Iskreno, ne bi me čudilo ono sljedeće da dobijemo ono u budućnosti neki nastavak Boruto serijala koji će se bazirati naravno na Borutovom sinu, gde će isti taj sin biti kao neki klon,
koji je nastao u nekoj laboratoriji tako što je neko mućko epruvete. Što duže gledate Boruta ili još bolje čitate, vi kontate sledeće da se bukvalno svi unutar ovog sveta jako brzo prilagode toj tehnologiji. Čak i sami bogovi u vidu Otsutsukija koji zapravo ni ne znaju šta zapravo znači pojam tehnologija, ali opet znaju da backupuju svoje fajlove unutar čoveka. Znači ispred vas se pojavi bog u Boruto svetu, vi ga nekako ubijete, ne znate ni sami kako, ali opet on vam lupi neki pečat i backupuje njegove fajlove unutar vašeg tela i preuzme vam telo. Ne znam, ja stvarno ne znam u kom smislu bi ovo trebalo bude genijalno, jer je preglupo, stvarno preglupo. Mislim da je nekako posle svega ovoga malo glupo upoređivati samog malog Naruta i Boruta, zašto? Pošto mali Naruto definitivno ima mnogo više smisla. To je u principu bilo to što tiče ovog videa. Zanima me vaša mišljenja u vidu ove tehnologije u komentarima, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Do tada, veliki pozdrav! I'm right here by your side, here as close as I can be, but for now I can promise you that's enough for me.